Na samom početku epidemije koronavirusom radili smo anketu sa našim sugrađanima, pitali smo ih da li se plaše koronavirusa. U 90% slučajeva dobili smo negativan odgovor, većina njih je rekla da se ne plaši. Mi smo odlučili da anketu sa istim pitanjem ponovimo danas da vidimo kakva je sad situacija. Pitali smo građane Šida da li se plaše koronavirusa. Ne. Mi smo neustrašivi, živimo van straha. I te kako bi trebalo se plašiti? Što je, kažu, bolje sprečiti nego lečiti? Ne. Plašim se. Čega se najviše boji? Radi dece. Pa, više za decu, već za sebe. Čega se najviše plaši? Pa ne znam, više za njih dvoje, mali su, pa mi ono, za roditelje, za sebe manje više. U principu da, ali treba se čuvati, treba se paziti i treba koristiti sve ove mere koje su nam predočene u vezi koronavirusa. Ne, vidite, nosi masku. Ne, plašim se, ne znam, mislim da je to neminovno da prođe kroz sve. Kad oslabi, napustit će nas i gotovo. Ne. Ne. Iz prostog razloga, zbog zaštite i zbog adekvatne upotrebe i korištenja svih sredstava za dezinfekciju. Smanjeni su kontakti, ljudi se ponašaju u skladu sa pravilima i to je najbitnije. Normalno. Ne plašimo se. Bojite i tam. Čega se najviše bojite? Pa korone. Malo. Čega se najviše bojiš? Što se vrdi škola, se plašim. Ne. Kako da bojim? Kako da ne, kako da se ne bojim? Bojim se normalno, kao i svi. A šta je tu, je nosim masku i pridržavam se, morala sam da idem po lekove i to je to. Bojim kao svako drugi, jel? Normalno da vodi računa o tome i da razmišljam o tome.